Dobar dan. Dobar dan. Jeste li dali oglas u novine? Za Ladu? Da. Jesam. A jeste je prodali? Ne. Koliko košta? 3,5. Čekaj, 3,5? 3,5. Hiljade, jel? Aha. A je li koliko je stara, reći mi? 5,5 godina. Samo da vidim, to je Lada 1300 Karavan. K. Karavan. A zar nije ovo K Kawasaki, ne? Ne Kawasaki, nego karavan. Reče mi da je Kawasaki, pa što znam ja. A dobro, ima li točkove? Ima točkove, kako nema. Ima li stakla? To ima stak, kako nema. Što znam, rekao da nisu oni roletne spuštili, pa. A ima li auspuh? A zajebaješ ti to mene, ma? Ja te pitam, ima li auspuh? Ma, pa to je auto, ide. Ja znam da ideno, ima li auspuh? Čekaj, ima li retrovizore, reći mi ti mene? Ima ih krila, može i da leti pomalo. Leti, a može li kroz oblake? Može, može. Pa to je mene bitno, ja to hoću. Hoću da vozim ženu.